Ovdje munafičko gledalo mi je privuklo pažnju odmah, a nisam s njima čuo sam ovo. Snimi ga, pa ja ću njega posle uzeti u ruke kad ovaj pokažem ono znam. Ismete, kakav je ovo avet? Kakav je ovo aždaha? Konj! Konj! Ovo je simbol, konj! Svi je udrvet. Ma meni da je neko rekao da me svaki dan kaže gdje si konje, ja bi ga častio. Pa znaš šta znači biti konj, bon! I... Vidiš ovu da okolo? Vidim. Sve, vidiš ono da? Sve ispisano. Gdje, ja, gdje je početak? Evo početak. Šta ako bi? Želiš da se nada, da se sreći. Nada sreći, svakog dana moraš reći Allah je najveći. Ako hoćeš ključeve od dženeckih vrata, moraš praviti dobra djela i imati hajrata. Kad ti nešto teško u životu bude, prvo se osloni na Allaha, pa onda na ljude. Dragi Allah, svakom će pomoći i svaka stvar će svome mjestu doći. Ako Bog da život insana, nema da je uvijek rahat, da nema problema. Lakše riješiš problema ako koristiš vrijeme. Iskoristi mladost prije starosti, iskoristi zdravlje prije bolesti. Nije isto dobro i loše, lijepo i ružno. Istina i laž, slijep i onaj što vidi. Pogledaj, pa uzmi bolje. A ono što ne voliš drugome, ne čini, pa za svoju sudbinu nikad ne brini. Aferi. He. Tako je došlo. Evo, sve tvojih sve ruku, to je, ba, djelo. Sve tvojih... Nisam ja ovaj šport napravio, ja sam ovaj koji. Vidiš i ovo, eto. Ali ovo iznaš poreta. A ovo iznaš poreta. Pa sve ja od drvenjarije, sve sam to pravio. Otkuda drvenjarija? Kako do toga si došao? Ovaj pa nisam znao, ba, pritke podošti prije, ba, ali eto, kad sam bio momčić dijete, pa no, te golfovi izašli, pa no, ljudi iz Srebanika i Živinca dolaze na Vašar, prodaju tambure. Pa meni da je neko rekao, jel voliš golfa napraviti tamburu? Ma daj tamburu, bolan. Ali eto, ja i danas pravim, eno, i to sve su dobre, dobro sviraju i to, eto. Dobro si. Jesi ovo snimio? A ovo ovdje munafičko gledalo mi je privuklo pažnju odmah, a nisam s njima čuo sam ovo. Snimi ga, pa ja ću njega posle uzeti u ruke kad ovaj pokažem ono znam. Ismete, kakav je ovo avet? Kakav je ovo aždaha? Konj! Konj! Pa konj! Udrve tako bilo? Pa bilo tako, nisam Godovi, ja, ma ja nisam ja ni znao, ba ja sam to, kad sam ja to vidio poslom da sam sastavio, da sam to isekao, nisam ni znao. Jer, da ti kažem. Ne bi ga, još bi ljepše je bilo da nisi isekao. Ma normalno, sve što postoji ono dole, sve ću prodati, samo neću ovo. Ovo je simbol, konj. Svi je udrvet. Ma meni da je neko rekao da me svaki dan kaže gdje si konje, ja bi ga častio. Pa znaš šta znači biti konj, bolan. E, a vidiš ti, konj je donio Fatih, je došao na konju, nije bilo prije tenkova. Gledaj ti, ne, oni ne kunjaju, ba, nije no magare, magarac je magarac. Ali konj, ja nja volim. Gledaj. Ja dobro, znam ja grije je držati slike, ali ja u ovoj sobi ne klanjam. Ja imam sobe gdje klanjam. Da. Ali ja ovdje sjedim i toku i toku. Dobro, to je dnevni borav. Ovo je dnevni borav. Pa neko kaže, Malehan, a Kolinić je tamo biti. A gdje je to gledao što si nam spominjao da ćeš nam u nastavku pokazati? E, ovo će tu, vidiš ovo što je velika glava. Sad kad budem počeo pričati. Znači, što zumira ono, jel? Ja volim. Hajde da čujemo, hajde tu priču, evo odmah da počnemo s tom priču. Šta je, kako je tebe, efendija ti reče neki. Ma ja. Tebe prepu. Gdje ćeš nam sjesti, tu? Hajde, evo ovo ću sjesti. Eto, hajde, namjesti se bujru. Da i ja evo namjestim. Što se kaže, ovo naše treće oko. Ja, došao sa dva, a evo onda ide tu. Ajde. Znači, Ismete moj, sad smo malo gore, što bi rekli. Bliži i nebu i... Sad sam ja bliži i nebu. Da.
ali ja ću sad pričati gdje sam ja bio dole, dok sam u grijesima bio, ali više toga ismeta nema. On, ja sam njega ukupo, ja sam njega sahranio. Znaš šta mogu sjesti? Eto, na munafka? Ma hoćeš li eto ima tabureta? Ajde, super. Evo ja ću sada početi da pričam. Može. Ja sam daleko i daleko imao dosta poruka, mnogi ljudi ko ovo budu gledali. Oni su daleko i daleko bolji od mene. Ja ne mogu sebe faliti, ja sam sebe ružim. Znaš. Kad sam ja prestao da pijem rakiju, ne bi ja njemu prestao da mene nije, ja sam bio 10 godina bolan u Americi. Tamo ne smiješ da piješ, ako te ufati policija, oduzme ti vozačku, moraš ruku osjećati. Ja sam za 10 godina iz Amerike 10 puta dolazio. Tamo sam radio, vamo sam pare trošio, ali trošio i sve na grijeba. Evo snimo ove CD, ove DVD, ove svake godine po jedan vakum, ja dođem, vamo pijem, tamo i ne smijem, znaš, tamo radim, vamo. Ja sam baš, možda 10. godine, ja sam mamoran bio, sjedim ja ovako u živinicama, mamoran ne mogu glave, volana dignem. Ko nije pio to i ne znam. Ja sam ovako od uli stagio, gledam oni mravi, ovako hodaju nešto na osa, rekao, blago vama. Ej, lako je vama, pa vi niste ni mamoran ni pjan. Kad neko meni viš glave kaže, selam aleikum, ja digu gor, kaj hođa, otkud sad hođa? Kaže meni, kako si? Rekao, hođa, što te briga, vola, isti doktor. Ma kaj, nemoj tako, što doktor ne mogu, mi moramo, mi to kaj sredimo. Ono nešto živo. Kaže, a meni jesi ti onaj što pjevaš? Rekao, jesam. Ti si kaj me čini otpjevo sve svoje. A mene je prepade. Rekao, hođa, ide od mene, vola. Kaže, odakle jesi? Rekao, ja sam rodom iz Lasinca, živim na Litvama. Kako ja kaj tebe ne znam? Pa mi hođa ne idemo volan istim putem, ja i ti ba. Ja sam rekao u Americi, ba je 10 godina, a tamo rekao radim, vam živim. Ma kaj je crn je tvoj život. Hođa, idi od mene ili da ja idem od tebi. Gdje ćeš kući? Kaj hajde te ja odvučem. Neš me ti voziti, ti koga odvučeš, on se viš nikad ne vrati. Nek me policija vozi, ti me nećeš. Ja sam platio taksi, dođem kući ovdje. Mili Allahu, stajalo mi ovo, gledalo ovdje, vidiš ono, znaš, krupno. Zumira. Kad sam se ogledao, pa bio mi je šešir bolan na glavi. Šešir mi je bio na glavi, kad sam pogledao, kolika je u mene glava. Rekao, hođa je u pravo, on je nešto primijetio na meni. On je primijetio moju dženazu, raduje se moju dženazi. Rekao, neću više piti, ma hoću piti. Ma hoću reko piti, ali moram se od hođe kriti. On bi mene bolan živog zakopao dole. Hođa zakopa, naplati, a ti dole polaži račune. Ja nimalo nisam bio spreman za onaj svijet. I tako da sam ja snimio ove DVD-ove, ošao sam u Ameriku i jarani zovu. Ko imao sam jarana, znaš, ali to su jarani koji danas nisu. Znaš, čim sam se posvetio vjeru, to je mene otkačilo sve, ba, a nekaj. I zovu me. Kad se došlo, rekao, prije 3 dana, je šta donio, rekao, donio svašta, donese i moji CD, ovaj drugi, ti, znaš, donio sam 20 litara rakija, to prenesem, znaš, u jedan kofer, pitaju me šta je tu, nasmiju se, kad vide bosanski tornado, ono, ja pijam, kaj ti singer, rekao, jes, znaš, i ko je god došao da kupi CD i DVD, ja sam ovaj, njemu dao, kaj pa ti sebi ništa ne ostavi, rekao, neće ja više da pijem, ne meš ni zrdati, mogu, rekao, čim čovjek prestane da pije, drugačije, znaš. I ja sam toko po prodami se mahodo i nađem ja košulju. Kad sam vidio ko pije, e neš jarane više da piješ, vidiš, eno možeš da provjeriti, neće više ni onim da pivim da kockaju. Sve sam ja tu. Ja sam počeo te poruke ostavljati. Da sam ja sve, nisam mogao sve ostaviti, toliko je kod mene bilo, ja pobudalio. Ali sve jedan po jedan i tako da sam ja Bogu hvala sve. E, sad ćemo otpjevati pjesmu ko nije se rakije prošao, moj jarane, ostavi kafanu ili ćeš brzo ti u gasulanu. Eto, ja sam to izbjegao, a neću izbjeći, ali Božijom voljom, a evo uzet ćemo. Ima ostaja dosta jarana, ali muke u nišu kafanu, ko je našo u
Privučem pažnju u tvoje srce. Sad ćemo za srce da kažemo nešto. Molim vas, kaže, ovdje se ne puši, duhan svakom zdravlje ruši. Spomenuo si rakiju, spomenuo si kocku. Je li cigara bila? Ma slušaj, sad ću ja malo cigarama, ja nisam cigaru nikad pušio, nisam to volio. Što da pušim svoje zdravlje da rušim? Ja ću zapjevati ili da je sad ispričam. Bujno. Ne moram je pjevati. Ispričaj nam. Evo vi si ovo poručujem svim duhanzijama. To sam baš ovome čovjeku što ću sada za njega, jer ovo je za njega ovo urađeno. Evo, prvo ću da ispričam. Dođe mi bolan čovjek jedan da, ja ne znam što je on došao. To li zvoni i kaže, ili ti siđi dolam ili da ja idem gori. Hajde, bolan, kad si došao pred kuću, hajde, reko, goram, znaš. Dođe čovjek, čim dođe čovjek, uđe u kuću kaj meni, meraba. Mera, znam ja njega otprije, ali nisam ga vidio od 20 godina i nešto. I on odmah počeo puši, vidiš da piše ovdje, ovdje se ne puši. Počeo funjgati, Malibora izvadio doli, znaš, ono tvrdo pakovanje, ja odem donesem pepelnicu, rekao da ne puca doli. No on prije pametan bio, otko znam, kakva je sad budala vas. Kaže on meni, znaš ti što sam došao kod tebi? Rekao, ne znam. Kad došao sam napitan, je li istina si bio tamo? Gdje je bolan? Kaj je tamo? Pa gdje je tamo? A, eno te kod Čabe, jesi bio. Koliko to košta? 8.000. Au, kaže, skup. Rekao, zavisi ko za koga. Rekao, on samo jedno na drugu puši. Rekao, pošti se cigare što ti pušiš. Kaže, 5-6 eura. Rekao, to je 10 maraka. Ja kaže, a koliko, rekao, pušiš ovaj kutija na dan? Kaj je 3. Pa rekao, znači, to je oko 30 maraka. Jo, kaj, šta je za mene, volan, kaj, ja sam, imam dobru platu, ja sam šofer, kaj tamo. Ja. E, reko, vidjeti kaj je sada, kad je skupo. 10 dana, 300 maraka. 30 dana, 900 maraka. 10 mjeseci, 9.000. A ja on 8.000 platio, što sam išao tamo, što sam te grijehe pravo. I reko, ti bolan popušio za 10 mjeseci onu. Taj ćeš kaže. Reko, čuješ, sad ću ti reko jednu pjesmu otpjevati. Ja sam to njemu pjevao, ali sad ću je ispričati. Ne moram je pjevati. Bujru, slobodno. E, čuj sada, Jarane, da ti kažem. Neka znade ko ovo ne znade. Da đavoli rakiju peku i duhan sade. Od fabrike duhana do fabrike alkohola sve je stao đavo do đavola. Govori ženama, ljudima i djeci. Nema bolje slasti. Popuši, popi, tako se zdravlje upropasti. Nema više za zdravlje dušmana od rakije, a i od duhana. Rakija i duhan dovode do bijede, čovjek pije, puši, ne zna šta će sutra da pojede. Kad se sjetim mladosti i moga puberteta, prva mi je ljubav bila cigareta. Kakva je to bila lijepa i fina, sve znaju, ime joj je Sarajevska Drina. E što sam je volio dok nisam obolio. Svaki dan je ljubi, a ona me ubi. Neću više pušiti, svoje zdravlje rušiti. Ne dam više pare za cigare. Bolje davat pare za plavuše i za dobre gare. Kad me ljubi gara i plavuša, uživa mi i srce i duša. Kad me ljubi Sarajevska Drina, odmah meni treba medicina. Možda hitna, a možda gradina. I on iz kolači oči gleda, pita njega, je li bolan, imaš ti roditelje? Kaže, ne imam. Pa jesi kad imao? Pa jesam, pa gdje su? Kaže, pa mrtvi, umrli. Pa reko, učiš kaj materi Fatiju? Pa kog je bolan, kaj učiti kad ne znam? Pa
Bolan kako, ne znam, znadeš da je bolji Maliboro nego onaj druge cigare. I tamo si po svijetu, nisi ovaj za lutu. Znaš čitati? Kao, znam, bo ja sam školovan čovjek, ja imam 8 razreda. 8 razreda ima. No. Hajde. Rekao, bam, vidiš šta pametna djeca radi. Evo da ti ovu sada pjesmu, ja sam to njemu otpjevu. Kaže, koja djeca, roditelje pamti, uče im Fatihe, Jasine i Hatme. Kaže, upućuju dragom Bogu dove. Najteže tebi živa majko koja imaš dijete naopako. Znade dijete dok je u stomaku nasikira svoju milu majku, ali je majka uvijek žena dobra, voli svoju djecu do groba. Kad bi znalo dijete da izbroji koliko puta majka ga podoji, pamtilo bi cijeloga vijeka ništa bolje od majkinog mlijeka. Koja djeca poštuju roditelje, sve će im se ispuniti želje. Slušaj oca, majku, još više, dragi Allah, sve se vape piše i na ovom i budućem svijetu nećeš imati sudbinu prokletu. Draga djeco, blago li se vama u majke dženet pod nogama i blago onome ko majku ima. Ismete moj, evo nas, što se kaže, moramo privesti kraj ovo naše druženje danas. Napravili smo, što se kaže, pa solidne priče, upoznali smo Ismeta i dušom i tijelom i muzikom i pjesmom i vjerom. Gledam sad ovaj tvoj ćošak, nekako je ovdje sumirano ono sve tvoje što si nam ispričao, što si nam pokazao. I tvoje drvo obrađeno i rukopis tvoj na drvetu. Tvoja istorija, ta što se kaže umjetnička, pjesnička, tvoj nadimak, tvoja ta ljubav, evo što ti kažeš i prema životinji, prema konju, tvoja ta, ja kažem šargija, česta puta ti voji šeći, čujem tambura, ovaj, pa ja ću ispoštovati tebe, tvoja tambura, tvoje kape i ti. Sve u jednom, evo u ovom tvojom ćošku ovdje, u ovoj tvojoj Ismetovoj sobi, ne u bosanskoj, tvojoj Ismetovoj sobi. I aferi, moram ti reći, oduševio si me kroz ove priče, oduševio si me, mislim da si ostavio jedan lijep, trajan utisak i na mene, a ne sumnjam i na naše gledalce. Ja ću reći od srca hvala za priče, a evo Bujrum i ti svoje neke, skaže, zadnje pozdravne riječi za ove naše priče. Evo sad ću ja za kraj da ispričam još jednu priču kad si sve ovo popravio. Meni je dosta naroda dolazilo ovdje, neko kupi tambur, neko solic, nešto i moji su rani bili, šta ja znam, tako. Ko je god bio u ovoj sobi, izašao je zadovoljni. Dođe mi jedan čovjek bolan ovdje sa dijetom. Mi smo se znali prije rata, do rata. Dorat je on, znaš, a i ja dorat bio. I da ti kažem, ide dijete malo s time, možda ima jedno 5-6 godina, nije ni u školu pošao, ali dijete filozof. Valjda ga mati šalje uz njega, čovjek je lopov, lopov je čovjek. Pa dijete sad, i čim je ušao, došao men da kupi tambur, on ima šećer. Ja sam njemu prodao tambur radi šećera. I čim dijete uđe, joj, babo, kaže, ovo ko kineska prodavnica. Vidi ovo. A rekla, nije, babo, kineska prodavnica. Što god hoćeš, on je džidža, ima, reku, uzmi, ja tebi danem džaba. I dijete gleda, kad nije prošlo minut, joj, babo, ova soba puna konja. Mo šuti, ne more ko šutka dijete. Znam dijete ne zna da laži. Rekao, koliko ima konja? Kaže, ja sam znam da brojim do 15. Dere koji izbroji? Kaže, 4 i ovo 4, 8. I ovo 4, 12, kaj 12, jesi reko brojio babu i meni, a moj babo nije konj. A reko, pije ti babo rakiju, kaže pije, evo nije konj, ja sam konj. E, reko, a gdje, šta je ovo, gdje vam kameru pije. Kole, pa je to konjska glava. A kaj ti reci šta je ovo godinama piše, ja znam brojata, ne znam šta ovo piše, ja ne znam da čitam. Rekao, bo piše mu na opičku, gledam, kad on kaže, babu, hodi se ogledaj da vidiš konja. Čovjeka je, daj, nemoj, pa pusti dijete. Rekao, dijete sve znate, i mi smo šli dolo, on je kupio onu tamburu, i on kaže, ja garantujem za šećer. A drugo kaže, vidiš, ti si sve ove kape nabrojio i ono i sve.
Ja sam inače volio šešire, no vidiš gore, to je to. Kad je dok je Lola nosao šešire, nisu mogle žene da me smire. Dok je Lola nosao kačkete, cure žene same za mnom lete. A kad dođe na glavu beretka, više je Lola ne opali metka. Ali beretka je beretka, ali ova hađinska, ona još gora. Ne smiješ kaj da gledaš, mora obarati pogled. Pa ja odem u grad, kaj šta se radi, reko baru. Jesano, pa reko jo, šta? Pa reko pogled u baru, ne smije da gleda. Eto vidiš tako. Evo mi smo završili. Molim dragog Allaha, dragog Boga, da se neko od ovih naših priči okoristi. A posebno molim dragog Boga za Šadija. On je učesnik ovoga programa i ovoga dobroga djela, ali opet ne smijem, ja ću normalno starim sam, ne smijem otići tam kad odem da ja kažem, dragi Bože, Šadi dobra djela radi. Ne smijem reći, ne smijem ti ja biti žirant. Ja lijevci lete žene na take, pa moraš bolan, nemoj varati žene, moraš prevarati žene, napraviti lud, pa ja znači moram biti lud. E, izvimte, malo moramo se malo pošaliti. Ja sve gledaoce televizije selamim i molim drago Boga, ko ove moje proba recepte, ko ove recepte proba, bit će sretan do groba. Eto, Allah imanet, pa vidimo se. Allah imanet, hvala ti, živi zdrav, 105 pa opet i da se i mi opet ubrzo družimo i još nekih novih stvari snimimo. Snimit će ako boda, ali Šadi, da ti kažem. I ovo, poslušaj mene, kao starijega mogu ti biti djedo, moraš unu biti. Kad se god ogledaš, evo vidiš ovo ogledalo. Kad se god ogledaš, treba da pogledaš koliko ti je dragi Allah dao blagodati, ne mereš ti izbrojati. Nek ti dane dragi Allah kad ti je dao takvu ljepotu. Eto, ti ličiš na Hazreti Jusufa. Najljepši čovjeka što je bio. Reci, dragi Bože, kad si mi dao ovakvu ljepotu, daj mi zaštitu. Daj mi da idem samo pravijem putu. Jer kad je na tuđim greškama pametan se uči, ja budala na svojim do groba se muči. Eto, ja sam se mučio 50 godina, neću više, Bogu hvala. Evo, hoći da upalim svjetlo vam. Hajde da vidimo, će biti potrebni. Šta imaš tamo? Vidiš. Evo, neka da proći će. Evo, dušo, draga, pogledaj, ovo su sve moji proizvodi. Maša. Evo vidi, sve sam ja ove tambure pravio, sve sam ove stolove, svi se ovi stolovi rasklapaju. Evo, ovo je orahovina, on se rasklopi, sve komplet, znaš, evo. I oni nisu ni skupi. Ko hoće da kupi, oni nisu skupi. Znači, imaš hajrli u kući. Na njemu piješ kahvu, na njemu sve sa nenom. Pogledajte ovo, gledaj ovih grana. Vidiš, ovo su oni veliki grijes. Pa mi jedan čovjek pita, znam šta napraviti članak. Kako ne znam, bila napraviti članak, vidiš kolike su ove tambure, kolike su tambure više od članka, znaš. Više, valjalo iz dubito. Ba ja, eto duš, vidiš ove sinije, evo sad Ramazan uskoro ide, pa ja to nekim nenama koje... Ko je poukrasio. Evo vidiš. Od čega su njih pravili? Ima i od lipe, i od onaj, bagred, o... Da. O teškim pojavima. Ovo su od javora, znaš, javorovine. A ovo su ima i svakaki, eto, kako najići. Ja, evo vidiš, dušo draga, ovo vamo. Vidiš, ovi su stolovi od šljive iz moje njive. Ja sam šljive sadio i grije zaradio. Rakio sam o njiha peko, pa sam sam sebi rekao ja bi njiha osekao. Pa ću druge posati za vrijeme moga života, ali samo za kompota. I suhe šljive. Suhe šljive. Dobro je suhe šljive, još sa orasima. Evo vidiš ovo. Ti se ovo snimio. Vidi. Evo vidiš ovo. Učije mi srcu, ovo je moje srce, učije mi srcu Kur'an i u duši iman i da bude pravi vjernik musliman. Evo nek dođe da nemu ovo džaba halal mu bilo. Evo vidiš, evo ovako. Eto, ovo se rasklapa. Dvostrano, znači. Evo i ovi stolovi, ja, i ovi stolovi nisu skupi. Ko hoće da kupi, to je šljivovina, to je 1000 godina more biti. Tako. Prelijepo. Svaka čast, fer. E vidiš, još ovo kad pričamo, znaš, ima svašta. Ja i ovo pravim, ba.
Od svile, svileni koncert. Ma ja, ovo je bolan, ovo su moji proizvodi, pa ja to ovako na tambure stavim i sad ja znam to i to, znaš. Pa mena žena pita pošto je kita, znaš. Pa reko ona u tamburu ide ba džaba, znaš. I našao sam sad jednog čovjeka koji ćemo da pravimo ovo popola, znaš. Kaže on, kako ćemo pare dijeliti? Pa reko, kita tebi, kita meni. I kako to gače? Pošteno. Pa koliko prodamo, znam. Pošteno. Vidiš kad pogledaš vamo na ovom, gledaj koliko ih se vidi, gledaj. Ova duplo. U duplo, znaš, tako. E. I moraš reći ovo tebi, ovo, ta meni, ovo. Ja. Oni su gledali. Evo mene opet na Bosni. Nema, ako se god okreneš Bosna, ba, sve je Bosna. Evo ja ću sada jednu pjesmu otpjevati. Meni je jedan čovjek dolazio koji ima šećer. A ove su tambure provjerene ko šećer ima. One rasturaju šećer. Kogo svira, on se ne sikira, on neće imati čira. Svaki čovjek cijeli živo za zdravlje se bori, ali ne zna kako će ugođaj da stvori. I ja sam se borio, ugođaj sam stvorio, ugođaj sam stvorio, tambure zavolio. O dobroga tamburaša, nikad nema šećeraša, onaj ko tambura, on šećera tura, onaj koji svira, on se ne sikira, ko se ne sikira, neće imati ra. Sada kad sam ostario, ja volim tambure. Volio sam cure, masne i opasne, a sad volim tambure, samo što su jasne. O dobroga tamburaša, nikad nema šećeraša, onaj ko tambura, on šećera stura, onaj koji svira, on se ne sikira, ko se ne sikira, neće imati ra. Tamburice moja, kaka si mi lijepa, dok je tebe ne treba mi nikakva tableta. Kakva si mi lijepa, i lijepa i fina, dok je tebe neću trošiti žulina. O dobroga tamburaša, nikad nema šećeraša, ko se ne sikira, neće imati ra. Eto, laj, manet, moji laj, dragi. Manet, ismete. I vidimo se. Evo, gledaj. Eto, vidjeli smo se. Hajde, laj, manet. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati, to na razne načine. Komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim, najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče, drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.